outspoken. She's outspoken. She's outspoken. Kad nisi u privatnom životu ljubomorna, nisi gađala frajera, ono, ja sam teglom i jurila sam pajkaš pištolje. Ja sam pepeljarom i nožem, ali kad sam bila pod hormonskom terapijom u trudnoći. Posle toga mi se prekinulo kao da je neko rukom odneo, nikad više nisam bila ljubomorna. Ja prvu godinu brak. Ali je sudija skoro popio nož, promašio ga je za ovoliko i pepeljara je završila, da. I ti s pištoljem. Pištoljem sam ga i urla, pa je prodao posle pištolje. Da, i teglom sam ga gađala, mi se javila neka izbrisao. Ovaj moj je očigledno mnogo, mnogo mudar i veš, nikako da mu uđem u trag. Ne, nego si ti kuliška. Da, bravo, verovatno. Ne, ti si kul, potpuno. Da. Raskost, ja, Komponovao pesmu. Božanstvo. To je recimo ludilo to. Pa ne, najluđo što radiš. Inspiracija fantastična. Ovaj, nije nego, jer u sebi ima ljubomor ili tako i dosta. Tako da, nemojte, ljudi smo. Mislim, realno, a kako nas drugi predstavljaju, ili kako te drugi vide... Da si pisala ti, pa moj urednik, pa... Ja, ova strana nikad ne mogu nabiti. Svašta je tu bilo, ali prosto ne mogu, mislim, ja se tebi u stvari, ženo, divim. Ja sam tek shvatila, znači, Petar Butina je meni rekao jednu stvar kad sam napisala knjigu i ta rečenica mi sad flešuje non stop u glavi, rekao ovako, do sad si plivala u bazenu s ajkulama, sad ulaziš u bazen s piranama. Gotovo, sad znaš šta je. I sad znam šta je to i skidam ti kapu što si ostala normalna. Ali znaš šta je najgore? Sad će ti uskoro biti četvrto izdanje. Posle četvrtog izdanja... Svi će me napustiti. Svi će te napustiti. To je strah. Idi gore, uzmi svoj sopčić. Ajde, poživite. Lik iz crtača, da. I stajem knjiga i dolazi jedna naša poznata knjiženica i ovdje njena rodbina u red staje i čaka. Šta? A mi sa strane. Ne verovatno. Šta ćeš da vidiš šta će da ti radi? Ti nemaš pojma, ljudi ne shvataju, misle književnost, to je ništa. To je agonija, agonija. Da. I sad si gotova. Ne, rekli su mi ovi iz Lagune pre neki dan, da nema, to je 19. vek, je ovdje, pojma nema šta se tu deša. Naravno, naravno. Ja sam baš rekla da je to super, da treba Arbutina da odgovori, da im objasni, da im pokaže kako izgleda. Evo vidi, pada soj, evo, pada mi u čaj. Pada u čaj. Evo dobro, to je sad slani čaj. Se rodili i od 1. septembra ulazi to jedan jako dobar ciklus, do 1. septembra sljedeće godine. Znači tu treba dođi. Hvala. Dobre bušite grudi, evo kad moli zavr. Na brodu Kosta Serena. Da. To sam im morate toplo kamenje ovdje da ugradi. Ovo je fenomeno, ja se nadam ti si običala da će biti i drago kamenja. Da. Da. Ja sišla, nisam sveće šolje u Tokiju, da ti kažem, surfovala sam, analizirala se, sve sam radila i mola sam Pajkića da mi kupi tu japansku veće šolju, što je on odbio i naš brak je bio u velikoj krizi. Japanska veće šolje u Srbiju, ta će krenuti New Age. Ne, oni vrlo dobro znaju što znači biti nesrećan i zbog toga sve radi se do ovih hoteli. Otvara neke čakre i vraćaju ti se najlepši dani života. Čega, šta tebi sad izlazi, Duška? Ajde pa ću ti otkriti. Čekaj, ako sećaš sad? Najlepši dani? Da. Jo, pa do sad mi nije navro ni jedan najlepši dan. A da bi ti sad najlepši? Više, znaš šta, više sanjam o nekim budućim najlepšim danima. Da. Što mislim da je puno ovoj važnije nego da razmišljam o onim prethodnim. Da, da, jer ta prošlost... Ne znam zašto, to je pitanje za obe, dok ležim na ovom toplom kamenju, razmišljam. Gledala sam sinoć ponovo Seksi grad, ja sam popuno navučena na to. Ja isto. I sinoć je bila ona epizoda o backupu. I interesuje me, šta vas dve mislite? Ne, oni kažu neće ni jedan izdavač, ni se zgodi. Ja kažem, pa čekajte, je li ta reč psovka? Ne razumem. Zašto je problem? Znači, sama reč je problem. Sama reč. A da ne govorimo o neke druge... Jedino je zato što ljudi razgovor na tu temu automatski stavljaju kategoriju nečeg neukusnog, što to nije. Zato što zavisi na koji način... Kad bi ti nama ovoj slanoj sobi rekao nešto na francuskom, onda bi se mi onako malo... podigla još više hormonalno. Da. Treba to, meni isto fali da mi recituje romansko. Tiši. Ajde, molim te, znaš šta, onda na čaju gore. Daši mi, lako govoriš. Da je na nešto ćeš ti. Ja odobno da se friziram. Ajde, dobro. Zaista. Ajde, ajmo. Hoćeš da ga oni čuvaju tamo? Da, da. Ajde, baš. Pošto ovdje je full tretman, ne treba da razmišljamo. E, super. Da? Da li si nekad doživjela orgazam u... Da li sam nekad doživjela orgazam u snu? U snu? Da. Kako pitanje? Pa u snu nisam. Da. After orgazam. Ćao.